Danas moram pobediti Stumble Guys game bez padanja. Upadanje spada ukoliko isparem skroz sa mape ili me udari neka od prepreka na mapi. Međutim, ukoliko double jumpujem, to je okej, zato što sam to recimo namjerno uradio. Kako ću se snaći, obavezno ostanite do kraja i hajde da probamo 5 lajkova. Krećemo za 3, 2, 1 i hajde da vidimo, znači ne sam nikako da padnem, ljudi, znači moram ovdje da prođem, za sada se dobro držim, niko mi nije gurno, okej, ovako mogu da double jumpujem, ovo je okej, kao što smo rekli, tako da sad idem ovdje i ovdje, znači ne sam nikako da mi udari ovo, zato što ako mi udari, gotovo, okej, dobro je. Okej, sad trebam da pazim ovdje, kako ćemo ovdje, čekajte, moram da čekam da se spusti, okej, tu, popni se, okej, ovo je dobro, i ja, ovi čekići ovdje, ljudi. Okej, ovi čekići su jako, jako opasni, skoči, bravo Luxi, bravo Luxi, sad čekaj da prođe, odlično. Sad čekaj još malo, to je to, i ja, ovdje ne sme nikako da mi udari. Ovo ljudi, ako mi udari, ja sam ispao. Okej, čekajte, aj ovako, ne, nije mi udarilo, dobre. Odlično se držim, i ajde da vidimo, nice, to je to, kvalificirao sam se, let's go bre ljudi, uspeo sam. Ovi izazovi su preteški, tako da ako vam se sviđaju, obavezno ostavite like i obavezno ostavite subscribe s uključenim notifikacijama i ako uspete pišite jesam dole u komentarima. I jao ljudi, sljedeća mapa je super slide, kako ću ovdje da pređem, nema nikakve šanse, znači pogledajte ovo, odmah ovdje ogromna prepreka koju trebam da preskočim, ok, ajde da je sačekamo, idemo sad, ne, udarila me. Ispao sam, ne, ovo se ne računa, ispao sam dalje, moguće ljudi, moramo sad sve iz početka, ja ne mogu da verujem. Okej ljudi, ali pre nego što uđemo u drugi game, idemo da zavrtimo 3 spina koje imamo. Idemo da vidimo šta ćemo da dobijemo iz prvog spina, znači molim te da bude neki legendary skin, pošto očigledno ne možemo da dobijemo special. I dobili smo gemove, okej, gemovi su dobri. Idemo da vidimo drugi spin, šta će da nam da drugi spin, iz drugog spina dobijamo, šta ćemo dobijemo, dobijemo common skin, okej, nije loše ili ne, dobili smo jedan token zapravo samo. I idemo da vidimo posljednji, znači ljudi, treća sreća, hajde da vidimo, znači da li je treća sreća zapravo, i mislim da ne, ali jako malo nam je falo da dobijemo legendary skin. Okej, idemo u drugi game, idemo da vidimo kako ću sada da prođem. To je fora, sada svaki put, ukoliko me bude nešto udarilo, ostaću da igram mapu do kraja, da vidim da li ću uspjeti da pobedim, ali nećemo samo računati, tako da, hajde da vidimo, znači ovdje mora da bude... Jako pažim za malo da su me gurnuli ljudi dole, da li ste tako bezobrazni, i jao, gledajte vi ovo, znači ne smijem da padem nikako dole. Okej, ovo će da bude preteško, ovo će da bude preteško da na ovoj mapi ne padem dole, znači ja ne mogu da verujem, ajde, čekajte, ajde, dobro je, aj ovako. Okej, aj sad Luxi, stižeš, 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 nemoj da padneš dole, nemoj da padneš dole, ne, nemoj da padneš dole, ispao sam ljudi odmah na početku, da li vi mene zezate da sam ispao, okej, ne mogu da verujem, ali hajde da probamo, idemo da vidimo do kraja, i nema šanse, ma nema šanse, ovo sad GG je bukvalno, ali okej, hajde da probamo, tu je tu, skoči, bravo, nastavi, okej, to je to, idemo ovdje, dobro, aj samo bar da probamo da pređemo do kraja, inače ovo se ovdje ne računa zato što sam ispao i nema šanse da se ovdje ne srušim, znači bukvalno ima odmah da se srušim. Okej, ovdje skoči, bravo, to je to, nije mi udarilo, znači nije mi udarilo, okej je, idemo tu, okej, raskočimo ovdje gore, bravo Luxi, tu skoči. Okej, odlično, ima još samo 6 mjesta, kako ćemo ovo da uradimo, kako ćemo ovo da uradimo, okej, ajde, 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 ja ću spustiti ovako sebi ovo, i sad čekamo da se ovi popnu, i to je to ljudi, prošao sam, znači ne mogu da verujem, okej, let's go, znači idemo dalje, ovdje se ne računa, znači nisam uspio ovdje, idemo do drugu rundu. E, ovdje će da bude još teža, znači ovaj izazov je zapravo jako, jako težak, znači ljudi, preteško je, tako da, ne, za malo sam pao ovdje. Okej, dobro, znači ovdje ćemo samo da uđemo u ovu vodu, okej, dobro. Okej, stigli smo do ovog što se vrti i ovdje mogu lako da isparam, tako da ajde da jumpujem ovako napred. Okej, to je to, idem na desnu stranu, okej, to je to, mislim da ima 8 ljudi ispred mene, što je jako, jako loše, to znači da se neću kvalificirati i neću možda doći do finala. I ona ima tamo, čekajte, ovdje, okej, dobro. Pazi, mislim da će biti dovoljno mjesta, mislim da će biti dovoljno mjesta, mislim da ću stići i pao sam, ali ispao sam totalno, ali okej, mislim da ću da stignem do kraja. Ajde, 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 znači ni na ovoj mapi se ne računa, znači ljudi, ja ne mogu da verujem, znači pri kraju uvek samo padnem, to je to, uspio sam da preskočim i ovdje, i to je to, ću proći. Okej, prošao sam, ali ni ovdje se ne računa, ja ne mogu da verujem da sam pao na svakoj mapi do sada. Izazov je teže nego što mislite, ljudi, verujte mi. I idemo ljudi, finale, Lost Temple, ovdje, nema šanse da ne pojedem, znači nema šanse, znači na ovoj mapi svaki put, ako igram tipa 10 puta, bar jednom moram da padnem zbog ovih ovdje strela, zato što me one uvijek ovdje iznerviraju, i nema šanse, evo pogledajte ljudi, pogledajte ovdje, znači sada će ovdje da dođu svi pre mene,
i ja ću da padnem. Da, ovo me vam priča. Znači, odmah sam pao i ne računa se, ja ne mogu da verujem da ja nemam ovoliko sreće. Znači, ljudi, lupite like i subscribe ukoliko mislite da nema luksa i sreće. Znači, gledajte vi ovo. Znači, ne mogu ni da pobedim bez skakanja. Znači, ovo je zaista težak izazov, ali čak i kad ne mogu da padnem dole, i dalje gubim, i to je to, evo, izgubio sam. Idemo u drugu rundu. Okej, opet je jungle roll u pitanju i ovdje moramo sad samo da pazim pre kraj da ne padnem, znači zato što ovdje neću pasti definitivno na početku, znači definitivno neću pasti, zato što ću se bukvalno, znači ovoliko sporo kretati, zato što ima 16 mjesta za ljudi koji će da prođe i ne moramo nigdje da žurimo, dok je recimo prošli put bilo samo 8 mjesta, a sad je u pitanju 16, tako da, okej, znači ovdje sad samo lagano ovako prolazimo. Isto ovako sa desna ovdje strane, znači nema nikakve potrebe za žurbom i sad opet skočimo ovdje i to je to, sad samo trčimo napred i ne brinemo se, samo trčimo napred i ne brinemo se, ok, preskočimo ovdje preko, ok, dobro, tu i opet sam na istu foru pao, ljudi, znači ja sam opet na istu foru pao i ovo se da računa i sad moram u drugi game da idem, ne. Bilo bi dobro da nam dođe neka mapa koja uopšte nije bila do sada, da vidim kako ću da se snađem na njoj, tako da mislim da će to da bude sada. Mislim da ova mapa nije nikako bila, da, definitivno ova mapa nije nikako bila, tako da, ok, ovo će sada da bude možda malo teže, znači moram da pazim, znači ovo ne smije ovdje nikako da me sruši, ovo je čak i najteža mapa možda. Dobre, znači čak i najteža mapa do sada vjerovatno, zato što ima ove šta god da su ovo što se farba, četkice za farbanje, ili nisu ovo četkice, šta je ovo ljudi, napišite mi dole u komentarima, ok, ajde ovako, dobro, pređi desno, levo, ne smije, nemojte zakače luksi, evo vidite ovog je zakačilo, mene nije, što je dobro, znači to je dobar znak, ok, idemo tu, ok, odlično, i sad kako ću ovdje, čekajte, nisam uspio, ajde ovdje, dobro, to je to. Tu, preskočimo ovdje i sad čekamo da se ovo podigne, ovo se podiglo. Šta se sad diže ovo? Ovdje, to je to, pređi i to je to ljudi, prešli smo, kvalificirali smo se i nismo nikako pali, znači bez padanja. Idemo ljudi da vidimo da će stignem do finala, ali ja mislim da već neću, znači pogledajte koju smo mapu dobili, znači najtežu bukvalno sa najviše prepreka. Tako da, evo vidite, ja sam ono već na početku ispao, ali nema veze, ajde da probam bar da se kvalifikujem do finala. Znači ovdje nema šanse da vas ne udari, znači bukvalno nema šanse da vas ne udari ovo, zato što ovdje ima previše ovih. Tako da, ne znam kako ću sad, ja se stvarno izvinjam, ali da, nema šanse. Pogledajte ovo, znači ovdje se zbunite, znači ovdje vas oči bukvalno zabole. Zapravo, nije mi udarilo ni jednom, možda budem uspio da se kvalifikujem. Možda budem ljudi i uspio da se kvalifikujem. Ajde, sad ćemo da vidimo. Okej, to je to, ma kvalifikovat ću se za finale, ali smo pali. Tako da, hajde da vidimo kako ću se u finalu snaći, da li ću da budem bolji i da li ću uspjeti da pobedim, možda i da osvojim krunu. I evo ga, finale, znači moramo da se pazimo lasera. Znači, laser ne smije nikako da nas dotakne. Tako da, hajde da vidimo kako će ovo izgledati. Znači, okej, tu, dobro. Okej, za sad se držimo okej. Zato što je jedan samo laser, ok, evo ga, dva lasera, ok, evo ovako, dobro, ok, nije me još spržio ni jedan laser, ali da li mogu tipa da uzradim ovo i da gurnem ovog na laser? Mogu da ga gurnem na laser, ovo ću sad probati više malo da radim, znači uhvatim lika, čekajte, ajde ovako, ne, nisam uspio da ga uhvatim, ajde sad, tebe uhvatim, nisam uspio da uhvatim nijednog. Čekajte, tebe okrenem tu i ja i on poginemo. I on i ja poginemo, nema veze, nisam uspio, ali eto, idemo u posljednju partiju i da vidimo da li ću uspjeti da pobedim. Okej, u pitanju je mapa Icy Heights i pitanje je sada da li ovdje, ovdje ima zapravo jako puno prepreka, ove grudve, tako da ne smijem na njih i ovdje ne smijem da sudarim, jer ako sudarim ovdje pašću. Okej, ajde preskoči ovdje, dobro, okej, se za sada držim. Moram da idem sad ovdje gore i sad ne smije nikako da mu udari ni jedna ova kugla. Ni jedna kugla ne smije da mu udari. Ok, mislim da sam prošao. Za malo da je mi udarila kugla. Jeste vidjeli koliko mi je prošao pored glave? Ok, dobro, ovdje se isto držim i ovdje imamo par prepreka. Ne smije da mu udari ni jedna. Mislim da neće, mislim da lagano prolazimo ovdje. Op, to je to. I prolazimo direktno, bre, u finish, ljudi, idemo. Ok, jungle roll. Idemo da vidimo ovo. Znači, kao što znate, ovo je jako teška mapa za mene i jako brzo padnem ovdje, tako da ajde da probam da dođem do finala, ali da ne padnem sada ovoga puta, kao svaki prošli put kad sam igrao da sam pao, tako da ajde, idemo do finala. Ok, čekajte, oba, skoči tu, dobro se držiš Luxi, moraš na drugu stranu, ok, evo ga, i pogledajte, svi ovako dajvuju i svi
samo što pre da stignu. Ok, mislim da ću proći. Mislim da ću proći. A vidite kako ovaj uradi boost, ljudi. Kako ovaj lik uradi boost, ja ne mogu da verujem. Znači sad ovdje trebam da čekam. Da čekam i tek sad da skočim, tek sad. E, dobro, ali mislim da neću sad stići da prođe napolju. Sorry, možda i budem stigao. Možda i budem stigao ako budem sve pogodio. Znači nisam pao ni jednom, ništa mi nije udarilo. Ništa mi nije udarilo i dalje. I sad sam preskočio i to je to, mislim da ću kvalificirati. Mislim da ću kvalificirati i to je to. Nas osmoro idemo u finale. I jao, pogledajte šta je finale. Over i under. Da li me ovdje neće ništa udariti i uspijem da pređem? Pitanje sad. Da li će se to dogoditi? Ok, ovo sam uspio. Dobro, nije me udarilo. Ok, ni ovo me nije udarilo. Idemo na levu stranu. Udarilo me. A jao, i pogledajte koliko me vratilo nazad od svih. Pogledajte koliko me ljudi vratilo nazad od svih. Znači, previše. Ok, to je to. Idemo ovdje. Tu. Dobre. Dobre, dobre. Ali ja mislim da nema šanse da stignem. Mislim da nema šanse da stignem. Mislim da će se ovaj popiti pre mene. Ma da, ovaj će se popiti pre i nema šanse. Ljudi, izgubili smo, izgubili smo. Ja ne mogu da verujem, ali bar nisam skočio, bar nisam, tačnije, pao. Ljudi, nas želi u ovom videu, ovaj za sve bio pretežak, tako da ukoliko vam se video svidao, obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe, a mi se vidimo i veliki, veliki pozdrav od mene. Ćao!